Zovem se Daniel, u društvu poznati kao Dado. Pričavam svoju ispovest iz 1999. godine, nešto pre nego što su počeli bombardovati Saveznu Republiku Jugoslaviju. Ovo je priča o Saški, devojci koja mi je slomila srce i o nečemu mnogo mračnijem što sam doživeo nakon toga. Saška i ja smo se upoznali tokom studije u Beogradu. Rođena je u Vlasotincu, dok sam ja rođen u Petrovcu na Mlavi. Živjeli smo zajedno u istom stanu dok smo studirali. Naša veza je bila strastvena, ali i veoma turbulentna. Voleo sam je više od života. Uživali smo u ljubavi puni 2 godine, ali nisam ni slutio kako će sve otići u pogrešnom smeru. Jednog dana moj najbolji prijatelj Nemanja došao je do mene i rekao mi je nešto što me potreslo do srži. Nešto što me uništilo do temelja. Nešto što ni slutio nisam. Nešto što ni dan danas ne mogu da oprostim i da pređem preko toga. Brate moj, moram nešto da ti kažem. Brate, iskreno, ne znam ni sam. Reci, brate. Brate, ne mogu više ovako. Reci mi, brate, slobodno, pa znaš da sam uvijek tu za tebe kao i ti za mene. Da, ne mogu, brate, više, stvarno ne mogu. Nemanja je zaplakao, a ja sam ga zagrlio i počeo da ga smirujem. Ne mogu, brate, više ovako, nisi ti to zaslužio. Ma reci mi, brate, pa tu sam da te saslušam, pa ti si moj brat. Neću dozvoliti da te neko nervira. Saška i ja smo zajedno. Koja Saška? Tvoja Saška. Tvoja Saška, brate. Šta pričaš to, brate? Seo sam na stolicu, odjednom me skinulo s nogu. Moja Saška je bila u paralelnoj vezi. Šok, bes, tuga, sve me je to preplavilo odjednom. Izvini, brate. Izvini, oprosti mi. Rekao je Nemanja i otišao. Iste večeri raskinuo sam sa njom bez jedne reči objašnjavanja. Saška je pala u depresiju i vratila se u Vlasotince. Vreme je prolazilo, pokušao sam na sve načine da je zaboravim, ali slike nje i Nemanje nisu mi davale mira. Svakim danom su mi bile pred očima. Par mjeseci nakon našeg raskida, naša zajednička prijateljica Duška, s kojom smo oboje bili bliski, a koja je također bila iz Vlasotinca, pozvala me na kafu. Došao sam kod nje u iznajmljenu kuću koju je stanovala, ni ne sluteći šta me čeka. Ćaskali smo dugo vremena i pričali o svemu što se izdešavalo. A nakon što sam popio kafu, vrata su se otvorila. Okrenuo sam se i pogledao prema vratima. Tada sam ugledao Sašku. Hteo sam odmah da odem, ali ona me fizički sprečila. Molila me da je saslušam, da je dam bar jednu priliku da mi objasni. Prihvatio sam i dao sam joj 5 minuta, mada tu nije imalo šta više da se priča. Priznala je sve. Rekla mi je da se gorko kaje i da će sve učiniti da me vrati, ali o tome nisam hteo ni da razmišljam. Bila je također slomljena jer je par dana pre našeg susreta preminuo deda Daniel, koji se zvao isto kao i ja, a za kojeg je bila mnogo vezana. Bio sam zbunjen i besan, ali nisam mogao ani želeo da joj pružim nikakvu utehu. Izašao sam iz kuće, ostavivši je da plače i tuguje. Te noći sam se vratio kući umoran i emotivno iscrpljen. Ležao sam na krevetu pokušavajući da se smirim, ali neka muka u želucu bivala je sve jača i jača. Taman što sam na trenutak zaspao, odjednom me probudio nekakav čudan zvuk. Pogledao sam oko sebe i video sam neku crnu siluetu u mraku moje sobe. A kad sam malo bolje pogledao, video sam nekog u crnu kako sedi u fotelji pored mog kreveta, uvijajući se kao da ima neke strahovite bolove. Moje srce ubrzano kucalo, skočio sam iz kreveta prestrašen. Odjednom ta osoba se spustila na pod, kleknula i počela da se kreće prema meni kao zmija. Vrištao sam, a ona je palacala jezikom i uvijala se idući prema meni. Dok vam ovo pričam, kunem vam se, ježim se od straha. Bio sam paralisan, nisam mogao da se pomerim, a njene oči su bile tamne bez života. Njen pogled je prodirao pravo kroz mene.
Bila je to Saška, ali ne kao što sam je poznavao. Bila je nešto drugačija, nešto zlokobno. Izgledala je mnogo starije, a lice joj je bilo demonsko. Odjednom počeo sam da bežim, ali gde god sam se okrenuo, ona je bila tu. Njen grozni smeh dovijao se po sobi. Kretala se neverovatnom brzinom, kao da je svaki moj pokret predvidela. Istrčao sam iz stana, osjećajući njen ledeni dah za vratom. Ulice su bile mračne i puste, dok su moji koraci odjekivali kroz noć. Trčao sam bez prestanka, ne osvrćući se. Svaki put kad bi pomislio da sam izgubio, njen smijeh bi me sustigao. Bila je na korak iza mene. Mislio sam da je to kraj mog života. Užas me je obuzimao na svakom koraku. Al onda, kao da je neka viša sila intervenisala, počelo je da svanjava. Prvi zraci svetlosti pojavili su se i sa njima utvara je nestala. Osjećao sam se kao da sam se probudio iz noćne more. Al tragovi straha i dalje su bili prisutni. Nakon toga, moj pakao se ponavljao iz noći u noć. Utvara me proganjala, a ja sam polako počeo da ludim. Svaki put bi se pojavila u mom stanu, a njeno prisustvo sve više i više razaralo je moje mentalno stanje. Pokušao sam da ignorišem, ali njen strašni smeh i jezivi pokreti činili su to nemogućim. Moj pakao je tek počeo kada sam utvaru počeo da viđam i preko dana. Na ulici, u prodavnici, pa čak i na fakultetu. Bila je svuda, niko je nije video osim mene, a njen lik postajao je sve jasniji i jasniji i sve više prisutan. Bojao sam se da pričam o tome, da odem kod psihijatra, plašio sam se da će me smestiti na psihijatriju. Moji dani su teško prolazili, a moje stanje se sve više i više pogoršavalo. Utvara me je pratila svuda, njeno prisustvo postalo je neizdrživo. Osjećao sam se kao zatvorenik u sopstvenom životu. Međutim, sve se promijenilo jednog dana. Utvara je prestala da bude loša prema meni. Počela je da mi se smeška, a njen pogled postao je blag i skoro prijateljski. Iz noći u noć utvara je postajala sve bolja prema meni. Više me nije progonila, već je delovala zaštitnički. Njeno lice je počelo da se menja i polako da se pretvara u Sašku. Nisam mogao da verujem svojim očima, ali utvara je postajala sve sličnija mojoj bivšoj devojci. Bio sam zbunjen, ali fasciniran. Jednog dana utvara mi rekla da pozovem Sašku. Rekla je da treba da je saslušam i da je sve što se dogodilo imalo svoje razloge. Bio sam skeptičan, ali odlučio sam da je poslušam. Pozvao sam Sašku i dogovorili smo se da se vidimo. Kada smo se sreli, Saška je bila drugačija. Njeno lice odavalo je kajanje i tugu. Razgovarali smo dugo i shvatio sam koliko je žao zbog svega što se dogodilo. Pomirili smo se brzo nakon toga, kao da nas je neka nevidljiva sila ponovo spojila. Utvara je tog dana nestala, ali njen uticaj na moj život ostao je duboko ukorenjen. Nakon toga, sve je bilo isto kao i pre. Nastavili smo da živimo zajedno, a Nemanja je nestao iz našeg života. Odselio se iz Beograda i nikada ga više nisam video. Sve je bilo kako treba, sve osim mene. Više nisam bio svoj, ne znam zbog čega. Sa Saškom je bilo sve u redu, ali sa mnom nije. Počeo sam naglo da mršavim i da gubim kilažu, a svaki put kada bi se Saški nešto usprotivio ili posvađao sa njom, hvatala me neka čudna nervoza. Praćena mukom i povraćanjem. Verovali ili ne, svetlost je počela da mi smeta nenormalno. Imao sam osjećaj kao da mi je pekla oči, dok su mirisi biljaka, a naročito tamjena i bosioka, izazivali u meni strahovitu muku i vrtoglavicu. Jednog dana kad smo Saška i ja otišli na kafu kod Duške, desilo se nešto strašno i neobjašnjivo. Dok smo sedeli u njenom stanu, iznenada me zabolela glava, toliko snažno da sam se onesvestio od bola. Nisam mogao da shvatim šta se dešava. Sve oko mene je postalo mutno, a bol je bio nepodnošljiv, kao da mi neko buši rupe u lobanji. Saška je bila u panici. Vrištala je od plača pokušavajući da me osvesti, ali ništa nije pomoglo. Bol je bio nepodnošljiv i činio mi se kao da traje čitavu večnost. Naglo sam se probudio dok mi u glavi sve pulciralo. Nisam znao šta je uzrok dok nismo napustili Duškinu kuću. Ispostavilo se da je kuća bila okađena tamjanom pre nego što smo ušli. Nije bio nikakav praznik, ali samo je ona znala zašto je to uradila.
Kada sam konačno izašao napolje, bol je prestao momentalno. Osjećao sam se kao da sam izronio iz pakla. Svestan sam bio da nešto nije bilo u redu, ali nisam mogao da objasnim šta. Nekoliko dana nakon toga uradili smo detaljne analize u bolnici, ali lekari nisu našli ništa neobično, ali duboko u sebi kao da sam znao da je to imalo nekakve veze sa onom utvarom. Nekoliko dana posle tog događaja srela me je Duška. Izgledala je ozbiljno i čudno, kao nikad pre. Rekla mi je da moram da dođem do nje jer ima nešto važno da mi ispriča, ali da to nikako ne smem pomenuti Saški. Pomislio sam na trenutak da mi se nabacuje i da želi nešto sa mnom, ali njen ozbiljan ton me uverio da se radi u nečem drugom, nečem mnogo ozbiljnijem. Rekla je da je u pitanju moje zdravlje i da je neophodno da se vidimo. Ostatak dana sam proveo razmišljajući o tome šta bi to moglo biti toliko važno. Sutradan sam otišao kod nje u dogovoreno vreme. Duška izgledala napeto, a njeno lice odavalo duboku zabrinutost. Kada smo seli, počela je svoju priču. Moram ti nešto reći, Daniele. Već danima imam noćne more. To što ti imaš problem sa zdravljem je moja krivica. Sećaš li se kada si došao kod mene i sreo se sa Saškom? Sećaš li se da si popio kafu kod mene? Da, sećam se, odgovorio sam. U tu kafu sam ti nasula nešto. Šta si nasula? Pitao sam je zabrinuto. Vodu koju mi je dala Saška. Izgovorila je to, a onda je povila glavu. Kakva je to voda? Upitao sam, osjećajući kako mi se želudac prevrće. Jao Bože. Duška je zaplakala. Smiri se, reci mi... U čemu je stvar? Rekao sam i hvatajući za ruku. Nisam znala, kunem ti se. Tek posle mi je rekla. Kakvu vodu, Duška? Insistirao sam da mi kaže. Ti znaš da je njen deda Daniel preminuo par dana pre toga. Znam, rekla mi je tada, odgovorio sam joj. E pa ta voda, to je bila ona voda kojom je okupan mrtvak pred sahranu. Njena baba je sakupila tu vodu dok je kupala svog supruga pred sahranu i navračala nešto u njoj. Pa je rekla Saški da ti skuva kafu od iste. Rekla je da ćeš se ti posle toga primiriti i pomiriti sa njom, kao što i bilo. Povratio sam momentalno od muke kada sam čuo sve to. Osjetio sam kako mi se krv ledi u žilama. Okrenuo sam se da pogledam Dušku, a onda sam ugledao istu utvaru kako sedi u sobi na kauču pored nje. Skočio sam kao poparen vrišteći i prevrnuši se preko fotelje. Duška je ustala prestravljena. Polako, Dado, molim te, polako, smiri se. Eto je pored tebe, eto je pored tebe, pokazivao sam prstom na utvaru. Duška, ona je tu pored tebe. Duška se prestravila. Ko, Daniele, ko je pored mene? Utvara je sedela i gledala me zlobno, ali Duška je nije videla. Okretala se na sve strane prestravljena dok sam ja izletao iz kuće kao bez glave. Trčao sam ulicom plačući, osjećajući kako mi se razum gubi. Činilo mi se da nikad više neću biti isti i da je moj život zauvek obeležen ovim strahom koji me je progonio. Trčao sam i lutao po gradu kao bez glave gotovo celi dan. Duboko razočaran i mentalno razoren došao sam na Pančevački most, a kada se smračilo, bio sam rešen da sebi skratim muke. Popeo sam se na ogradu osjećajući kako mi srce lupa u grlu. Tada sam odjednom video nekog kako stoji pored mene. Okrenuo sam se i ugledao stariju gospođu blagog lica koja je izgledala kao da nije pripadala ovom svetu. Ne radi to, dete. Idi u Ostrog i sve će biti dobro, rekla je tihim i umirujućim glasom. Njene reči su bile kao melem na moje rane. Pogledao sam prema Dunavu, a onda opet ka njoj, ali nje više nije bilo. Odjednom osjećao sam se nekako drugačije. Odjednom, kao da nisam više imao želju da se ubijem. Kao da je neka viša sila intervenisala. Polako, ali sigurno krenuo sam ka stanu mog drugara Pavla. Vukao sam se prema zgradi kao prebijen pas. Najzad kada sam stigao, zvonio sam na vratima, a kada je Pavle otvorio, bio je šokiran zbog tog što me vidi u ovo doba noći još u takvom stanju. Šta se desilo, brate? Zašto tako izgledaš? Jel mogu da uđem? Upitao sam ga dok je moj pogled izgledao manijački. Ušao sam kod njega i ispričao mu svoju priču, osjećajući kako teret na mojim plećima postaje malo lakši. Pavle je bio religiozan momak. Znao sam da će me jedini on shvatiti. Već sutradan sam bio na putu prema Ostrogu, zahvalan što imam takvog prijatelja
koji me je podržao i koji me je odmah odvezao prema svetinji. Zamolio sam Pavla kada se vrati da ode do Saške i da joj kaže da znam sve i da ne želim više da je vidim, ovaj put definitivno. Njegovo obećanje da će to učiniti donelo mi je mali osjećaj mira. Tako je i bilo. Kada se vratio, Pavle je otišao kod nas u stan. Saška je bila van sebe jer nekoliko dana nije znala ništa o meni. A kada joj je Pavle saopštio da znam sve, samo je pognula glavu i uplakana spakovala svoje stvari i zauvek otišla iz mog života. Ja sam ostao u Ostrogu neko vreme. Svakodnevno su mi čitane molitve koje su me ubrzo vratile u život, ali pravi horor je tek počinjao. Iako su se molitve činile da pomažu, svaki put kada bi zatvorio oči, utvara u crno bi se pojavila, smeškajući se, skakala je oko mene. Rugala mi se, kao da se igra sa mnom. Jedne noći probudio sam se u hladnom znoju, osjećajući kako me nešto guši. Utvara je bila tamo pored mog kreveta, mahajući rukama iznad moje glave i gledajući me sa istim onim zlobnim osmehom. Svetlo sveća nije uspjela da je otera, a njeno prisustvo postajalo je nepodnošljivo. Moj strah se produbljivao, a povratak u stvarnost je bio sve teži i teži. Posle 4 mjeseca osjećao sam se obnovljenim, ali duboko svesnim da je borba sa mojim demonima daleko od završene. Nakon dugog razmišljanja sa dubokom verom i odlučnošću, prelomio sam, nadajući se da će molitva i vera biti dovoljno snažne da odagnam zlo koje me progonilo. Zamonašio sam se i svoj život posvetio Bogu, moleći se za spas čovečanstva i za moju Sašku, koju nikada više nisam video. Moja duša je napokon pronašla mir u molitvama i veri, ali senke prošlosti nastavile su da me prate, podsjećajući me na horor kroz koji sam prošao. Ako vam se sviđa naš kanal i ako želite još ovakvih priča, molimo vas da zapratite naš kanal i da lajkujete naš sadržaj. Hvala.